Dobar dan i dobrodošli u sunčanu Kaliforniju. Proteklih 14 dana sam proveo u severnoj Kaliforniji i snimao sam se svaki dan. Tako da u nekom narednom periodu od 2-3 meseca, svakog petka na mom kanalu Miloše, imat ćete priliku da vidite jednu od epizoda iz serijala koju ću nazvati Kalivlognija. Cilj i ideja svog ovog snimanja je da vam prikažem malo drugačiju Ameriku i da vas dobro zabavim i stvarno bih voleo ako sam u tome uspeo. Dobar dan svima. Ne tako sunčana Kalifornija, 12. dan. Ne mogu stvarno da se žalim na vreme, iako je oblačno poslednjih 2 dana, zato što sam imao 10 dana predivnog vremena i stvarno mislim da sam napravio neke dobre kadrove i da će to super da izgleda. Za danas sam planirao da odem na neki vidikovac na vrhu San Josea ovde, ali očigledno zbog ovih oblaka ne mogu, tako da moramo da menjamo plan. Rekao sam vam da je ovaj grad tehnološki centar, tako da provozat ću se malo tu kroz komšiluk i pokazati vam neke od tih zgrada, kompanija koje su tu. Znam da Apple kompanija koja je na 10 minuta od mene ima centar za posetioce, tako da idemo prvo u Apple da vidimo kako to izgleda, pa posle ću da nađem šta je najbliže i nadam se da će vam biti zanimljivo. Idemo. Evo, kao što sam najavio, prva destinacija je Apple. Apple ima centar za posetioce koji znam da je otvoren svakog dana, zato sam došao prvi put ovde. Ja nikada u životu nisam imao Apple-ov proizvod, tako da ne znam mnogo o telefonima i ostalim stvarima, ali sve ovo izgleda neverovatno i zato sam to što da vam pokažem. Ispred same zgrade nalaze se mali park sa stolovima i stolicama gde možete da sedite i uživate u hrani ili kafi koju kupite ovde. Vidite, na samom ulazu je veliki kafić. Iz kafića dolazite u prodavnicu.
U ovom centru za posetioce se nalazi ekskluzivna Apple prodavnica sa proizvodima koje ne možete kupiti nigde drugde. Evo vidimo Apple-ove majice sa posebnim dizajnima. Cena je $40. Apple garderoba za decu, $20. Dok su ova dva modela nešto skuplja i oni se prodaju za $30. Apple flašice za vodu vidite da dolaze u Apple-ovoj kutiji, sveske sa utisnutim logom i Apple hemijske su neke od stvari koje možete kupiti samo ovde i nigde drugde u svetu. Direktno, naravno. Evo i Apple šoljica za kafu, čaj. Kunem vam se, to je bio kineski Elon Musk, ili ste vidjeli, bože se meni učinilo. Inače, zgrada koju vidite iza mene je čuveni Apple centar koji je napravljen u obliku prstena. Ne znam koliko to može lepo da se vidi. Jel vidite kako ide ovako u krug. Ok, ljudi, ovo je daleko najzanimljivija stvar koju sam video ovde. Pogledajte ovo. Ovde se nalazi velika maketa celog poseda ovde Apple-ovog. Ovo je ona njihova čuvena zgrada u obliku ringa. A vi dobijete ovde iPad koji možete da koristite da vidite kako sve to izgleda. Vidite kako što zoomiram bliže zgradi, više mi pokazuje šta je unutra. Vidite svo drveće i sve. Vidite kako to izgleda kao obična kutija. I onda kad stavite ovako iPad možete da vidite šta je. Ne želim da ga ispustim. Pitao sam jednog od zaposlenih da mi kaže zanimljivu činjenicu o ovom mestu i rečeno mi je da su ovi prozori napravljeni ovako sa razlogom zato što Apple želi da se njihovi zaposleni osjećaju kao da rade napolju u prirodi jer veruju da su tako dosta kreativniji. Ta ideja je došla od osnivača Steve Jobsa i mislim da je to bilo stvarno zanimljivo čuti, a i izgleda super. Odmah preko puta centra za posetioce nalazi se veoma zanimljiv park.
U pitanju su staze koje prolaze pored nekih staklenih stubova, a inače ovi stakleni stubovi su napunjeni peskom iz 70 različitih pustinja u svetu. Zato daju te različite nijanse boje. Jako zanimljiva priča. Ovaj park nije nešto veliki, ali je stvarno zanimljiv na neki svoj način, zato što svaki od ovih je jedinstven na neki svoj način ponovo. Na samom ulasku u park se nalazi malo uputstvo sa malim bar kodom i ako slikate taj bar kod na telefonu možete vidjeti svaki bar iz koje pustinje pesak ima. To je isto jako zanimljivo. Mene to nije baš nešto preterano zanimalo, tako da za mene je dovoljno da ja vidim da to ovako izgleda. Apple je bio jako zanimljiv, drago mi je da sam došao ovde, nisam se pokajao. Ovo cela zgrada izgleda drugačije od bilo čega, tako da je bilo zanimljivo videti. Ja lično koristim Googleov telefon i ne bi ga menjao, ja mislim da je bolji od Apple-a, duplo jeftiniji. Nemojte sad da se naljutite vi koji koristite Apple telefone, ali nedaleko odavde na 10 minuta se nalazi i Googleov centar koji se zove Googleplex. Sada ću da se odvezem tamo, ja sam tamo ranije bio, ali ja kad sam bio, bilo je neko mnogo loše vreme i ni sve je bilo zatvoreno. Nisam siguran koliko će me puštati da snimam, ali idemo da proverimo. Provozao sam se 10 minuta da dođem do Google-a, sada je lepo vreme, očekivao sam da će tu imati šta da se vidi, ali ljudi ovde baš nema ništa. Znači ni u jednu zgradu ne mogu da uđem bez onog bedža i oko zgrada baš nema ništa šta može da se radi. Jedina stvar koju možete da radite ovde je da uzmete ovu njihovu jednu Google biciklu koja se nalazi oko svake zgrade i da se provozate ovde malo da vidite kako to izgleda. Ali to vam i nije baš neka atrakcija. Sad ću da vam pokažem biciklu. Vidite kako izgleda ta Googleova bicikla. I onda ovde je zgrada, ali ni u jednu od ovih zgrada ne možete ući. Tako da ako ste u okolini i ako želite da posjetite Google, nećete ništa vidjeti. Čisto da znate pre nego što dođete. Vidio sam još jedan mali most iza ove zgrade, da ima nešto obojeno tim bojama Googleovih slova. Otići ću i tamo da vidim jel imaju nešto, ali ako nemaju, samo ću da vidim šta je najbliže ovde da snimim, neću da se zadržavam. Vreme mi se prolepšalo, ali je već 4:30. Nemam još mnogo vremena, možda sat i po za snimanje, ali baš bih volio da iskoristim da snimim što više. Evo, ispred Google-a isto neki mali park, ali vidite, nije to ništa bitno. Google nas je nažalost razočarao jer nema ništa za javnost otvoreno. I dalje imaju najbolje telefone, nismo ljuti. Ali odvešću se sada do Nasine zvanične prodavnice i pokazati vam šta prodaju okolo. Ima nekih par cool zgrada. Ja uvek kažem nisam siguran da li ću uspeti da snimim i uvek snimim. Tako da idem tamo sa nadom da ću da snimim nešto zanimljivo.
U San Joseu se takođe nalazi NASA-in istraživački centar. NASA, nažalost, čuva sve svoje tajne i mi ne možemo ući ni u jednu od tih zgrada. Jedino mesto koje možemo da posjetimo je njihova zvanična prodavnica. Pa sam svratio ovde da vam pokažem šta NASA prodaje, a posle ću se provozati ovim ulicama i probati da snimim nešto preko ograde. Evo kako prodavnica izgleda. Thank you. Na samom ulasku u prodavnicu vidimo malu uniformu kosmonauta. Krenut ću ovako redom. Ajde odavde. Garderoba za bebe. Vidimo koliko to košta. $22 za majicu, 21,5. $22 isto. Magneti. NASA kaže I need my space. Magnet. Vidite. $5,59. Koliko je ovo? $20 za šlemove. $80 ovo delo za decu. $72. Ovo je samo jakna sa kačketom. $72. Moram priznati da ništa od ovih stvari što ovde vidim ne izgleda nešto previše kvalitetno. Izgleda mi kao jednostavno najobičnija gumena čaša samo sa logom NASA. Nije NASA uložila ništa u kvalitet, ali ovo mi se sviđa, okej. Ovo bi možda kupio. Koliko je skateboard? $80. NASA-in skateboard, a? Globus $218. Vidite kako se rotiraju. Ovo je isto zanimljivo, sviđa mi se ovo. Ali ovo bi jedino volio da imam u kombinaciji sa 2-3, ne znam, planeta, Zemlja, Mars, nešto da imam u različitim bojama. Manji globus i $140. Rakete $309, $319. Apollo Lunar $319. Okej. Te dve stvari su mi najzanimljivije, globus i skateboard. $8,75. Kancelarija izgleda super, izgleda kao da je sa Marsa. Vidimo koliko su ove NASA-ine majice. $21.
Asteroid prsluci, $63. $50. Kačketi, $16. To i nije toliko skupo. Ništa, idem da se provozam i da probam da snimim neke od ovih zgrada okolo, pa ću da vam se javim kasnije. Have a nice day. Thank you for letting me record. Bye bye. Nije teško biti fin. Svaki dan. Dvanaesti dan u Kaliforniji, vreme mi nije dozvolilo da snimam ono što želim i koliko želim. Na kraju dana ja sam se odvezao i do centra, do tog Adobe Readera, ali sam se zaglavio u saobraćaju i vidio sam, nisam imao gde ja se parkiram, a ono, zgrada ko zgrada, samo sa tim znakom Adobe Readera, i onda sam se osetio, ok, možda to i nije toliko bitno sada da snimim. Za sutra spremam nešto posebno. Ova Bay Area i San Francisco su poznati po mostovima, ali imaju nešto što je i mnogo zanimljivije kao vid transportacije, a to su tuneli koji idu ispod vode. Ja ću sutra ići za Oakland, najluđi grad u Americi koji sam ikada bio. Mnogi ljudi odavde su mi rekli nemoj da ideš tamo i da snimaš, nemaš šta da snimaš, ali ja baš mislim da imam. Tako da sutra neću da se vozim ja za Oakland mojim kolima, nego hoću da idem tim tunelom iz San Francisco da vam snimim kako to izgleda i stvarno se nadam da ćete sledećih petka gledati neki super sadržaj iz tog Oaklanda, jer verujte mi, toliko je različito nego bilo šta što smo do sada u Kaliforniji gledali. Hvala još jednom što me pratite, hvala svima što lajkuju, subscribe-uju i čujemo se sledećeg petka. Budite mi dobri.